zašto ne slušaš, kako se to zna. Dobro večer. Jel treba da dođemo svi? A tražili ste me, gledajte. Znaš kako se ne zapisite? Ušao u kuću? Pa niko nam ne javlja. Gdje si, zmajo moj? Šta smo grvečki korida prešli, ja idem, a? A on pobedi, njegov bik pobedi. Aha. I dođe u šator gdje ja pjevam i gore zone od šatora ne pjevam. Vlako za Luk, jel ja? Da, on se sluša. Da te malo pojavio. Ti za noga i visi za ulazak. Onako, ali ja ne? I ti meni. Draga. Neću ja. Ja. Jara! Vito se razočarao! Pogledaj da! Jara! Vito se razočarao! Kaže Vito da si šupak me rapio ovdje! Ja! Evo Vito, evo, pokazam! Vito! Šupak mi govori, pa se ne ljubi! Tri! Čeka, ponovo! Osta! Vito, odi Vito! To razumete? Ovo ću ja malo, da ja malo uštekam. Šta ima veze? Ako se naljutim, se naljutim. Kaži ja imam gdje, onda budi moja. Da se zaljubim, ja te volim još više i sve ti ne. Ovaj, davaš tu kvoru. Što to? Jesam ja vam dala povod da se vi zaljubite? Pa nisam, ja hoću. K'o te zanima? Ovdje niko. Ima liko žive? Ima napolju. I zanima te? Da. A ja te ne zanima? Ne. A što to? Ti mi ju prevedi. Moj dragi. Nisam mog jastuka. Dragi. Sklonite se! Dragi. Čujete? Ne može se zla prema čovjeku koji te voli. Sklonite se. Ljubi. Ljubi, ljubi. Sklonite se. Ljubi. Sklonite se. Ja te zanima. Gospode, zašto ženite? Nećete me ženiti, sklonite se iz svog kreveta. Kasan je popio. Iz svog jastuka. Ja sam ljubav. Imaš čast kad ljudim, bra. Sklonite se, nećete se udem za vas. Za Zmaja Šifa, za zvijezdu da se udam. Sklonite se. Čika kure, novo ime. Nemoj, znaš, nemoj. Tak izađi iz svog kreveta. Srce, dao bi tri goveda za dao tebe. Dao bi tri goveda za sebe i dao bi tebe za sebe. Za sebe. Uštek od tebe. Ja bi ga uštek od tebe. Bez tih reći, to je Šekspir. Šekspir, tako je. Bar je i još, opisuje malo. Ti si dobri butina, dobri ženski kukova. Kao žrebica. Voli te kukove, žrebice, imaš ovaj... Dobre načve imaš, budi, imaš dobre grudi, mislim da ti nije... Da čovjek ponudi... Ni vjeverica u rašnjama da ti nije loša, mislim. Ponudio je nešto, put. Nudim ti jednu zlatnu narukvicu i put do Grčke 10 dana sa turističkom agencijom, s tim da zajedno spavamo i da se štekam. Do Grčke s turističkom agencijom. Štekam. Glavno, gledaj. Ponudio još, nudim ti još. Vi glavno, ja verujem da to već zagupljamo. Provođenja nam u štike. Vide se šalim. Šalim se i ja. Pa da. Jel moguće da si skinuo moju majicu? Da ne smije ta majica! Da li si skinuo moju majicu?